Hello beautiful people, sa vama je Nexus Genius. Danas vam predstavljam Nike Tempo kopačke koje su uvežene iz Italije. Imaju 6 metalnih krampona koji se trenutno šrafe. Ja ih do sad nikad u životu nisam koristio, ovo mi je prvi put. Znači, preporučio bih svima, ali opasne su, baš su puno opasne. Nisam tačno siguran, pošto nisam ni jednu utakmicu branio sa njima, ali su rizične, jer mogu nekom da oštetim i nogu i ruku. Znači, vidjet ćemo za sad. Tako, nisam siguran, možda neko od prvoklasnih golmana je koristio baš ove kopačke. Ja sam ih kasno kupio i dosta star model. Preporučujem svim golmanima, znači probajte pa vidite, nisam baš siguran, ali za mene su onako dobra klasika. Ja mislim da su one, nisam siguran, sad mislim da su A klasa, ništa mi nije rekao, ali tu uz njih idu specijalni kramponi koji se kupuju. Mislim da imaju različiti, čak dobija se i specijalni šraf za njih, ja to nisam dobio, pošto sam kupio preko kupujem, prodajem trenutno te kopačke, ima da se nađe na dosta golmanskim sajtovima, kao što je, na primjer, Sport Zone i tako dalje, vidjet ću za sad, ali isprobao sam ih i mnogo se teško branio njima, pošto sam branio i penale i sa 18 metara, znači teško branim u njima, pošto ja još nisam prilagodio, znači to bi bilo to. Isprobajte svi ove Nike Tempo kopačke. Ja bih se zahvalio svima na ovom videu.